javno preduzeće Komunalac prošli ove godine tretira samo ulicu u gradu, dakle sve ono van grada je njihovi i tuđi posao. Ljudi to još uvek baš i ne znaju, pa smo imali dosta poziva koje smo pokušavali da prosledimo nadležnima i da se ipak ti problemi reše. Nama je najveći problem ovde bila niska temperatura i ajde i onaj vetar olujni koji je duvao pa je pravio i neke nanose. Zbog te niske temperature so slabije deluje ili uopšte ne deluje, dakle do minus 5 je neka optimalna temperatura ili temperatura na kojoj so najbolje radi ili još uvek radi. Tako da nam je to stvaralo veliki problem i druga stvar nije sneg pa u jednom naletu, već je bilo nekoliko puta, tako da svaka ulica, svaki pravac koji mi pročistimo, posle nekoliko sati moramo da se vratimo, tako da smo ove glavne pravce, taj prvi prioritet, čistili neki pet puta. Tri puta smo bacali so, negde preko 15 tona soli smo bacili, što u stvari i jeste za neke tri normalne aktivnosti naše, ali eto, na kraju čini mi se da smo uspeli da se izborimo, evo sad je, kako putari kažu, očišćeno na crno, odnosno do asfalta. Danas ćemo iskoristiti ovo toplo vreme da uđemo u one male, tesne ulice gde i ulice drugog prioriteta sa manjom frekvencijom gde nismo imali vremena da reagujemo. To će se dešavati danas, ostaje nam velika obaveza i za sutra da sad ove velike količine snega između trotoara i kolovoza da nekako uklonimo, da otvorimo one gajgere da to može da ta voda da odsuri, da oteče u kanalizaciju. Bili smo aktivni od nedelje, od ranog jutra do evo dan danas i danas, kažem, su naša vozila na ulicama. Naši ljudi su čistili trotoare, trgove, onoliko koliko su mogli i mislim da smo uspeli. Mora se, ja sam i juče davao izjave i rekao sam da je najvažnija stvar u ovakvim uslovima oprez i strpljenje. Dakle, ne može se ništa raditi za neki sat vremena, ipak treba da protekne neko vreme. Mislim da je to nedelja, ponedeljak, brzo se izreagovalo, evo sad jutro kreće skoro sve prohodno. Tako da sam ja zadovoljan. Naši ljudi, toliko koliko ih imamo, jel, sve ih je manje i manje zbog onog zakona, ali su dali svoj maksimum, radili su danonoćno, sve sa namerom da se sa ovom nepogodom izborimo i da ljudima što pre omogućimo lagodno kretanje i automobilima i pešacima po trotoarima. Ja lično sam našim angažovanjem za. Mi trenutno imamo tri ekipe koje rade na ulicama, dakle sa mehanizacijom, a negde oko možda i 50 radnika koji rade na trotoarima, trgovima i čiste te prolaze. Svi su, dakle, sve ono čime raspolažemo je uključeno u rad i to od nedelje iz jutra, dakle, nisu stali. Nedelja je bila i neradni dan i ono posle nove godine, znate kako je bilo, ali smo mi uspeli da se organizujemo i već smo juče popodne imali ovakvu situaciju, da nije bilo onog novog naleta snega, još nekih 15 centimetara, ulice bi već bile super. Cilj nam je da probijemo sve glavne pravce, dole se išlo kroz glavnu ulicu, veliki problem dole, a i u jednom većem broju ulica tih manjih su parkirana vozila. Dakle, samo jedno vozilo je dovoljno da bude parkirano, mi ne možemo tretirati celu ulicu. To je bio problem i dole sa Zavojskim naseljem. Mislim da su među vremenu uspeli da prođu da to pročiste. Dakle, i to ljudi trebaju da znaju, eto, objaviti to, zamolite, evo ja ih molim, u stvari, vi samo objavite da kada krenu padavine da svoja vozila sklone sa ulice, da možemo da delujemo, jer je mehanizacija velika, ravni ima svoju određenu širinu i svako parkirano vozilo je blokada koju mi ne možemo da prođemo. Oni su uključeni trenutno u čišćenje ovih staza, trotoara, zajedno sa radnom jedinicom Zelenove i sa higijenom. Čim to bude završeno, onda će svi zajedno, dakle i Zelenilo i higijena, krenuti da uklanjaju taj sneg sa parking ovih mesta, taj sneg između kolovoza i trotoara.